Vulkan Voćkica. Okružen gustom vegetacijom džungle, uzdiže se veličanstveni vulkan Voćkica. U unutrašnjosti vulkana nema životinja, pa i biljke i voćkice žive bez straha da će ih napasti neko stvorenje koje jede rastinje. Voćkice su hiljadama godina živele srećno. Do danas, do tragičnog događaja koji je zapretio da uzdrma njihov mirni, harmonični svet. Šta repa ima da nam kaže? Kao što svi znate, naša šuma se nalazi u unutrašnjosti ugašenog vulkana. Posle današnjeg potresa izgleda da će se vulkan ponovo aktivirati. Ako dođe do erupcije, naša šuma će nestati. A kao da misliš da će se to desiti? Bojim se za oko mesec dana. O, to je strašno, šta ćemo da radimo? Prijatelji, moramo da se preselimo u drugu šumu. U drugu šumu? Ali to ne postoji! Postoji izvan vulkana! To je nemoguće! Moguće je, gledajte. Vulkan je okružen rastinjem. Odakle ti ta karta? Našao sam je skriveno u pećinama naših predaka. Stvarno! A što nam je pre nisi pokazao? Zato što sam našao i ovo! Vegetarijanci! Ne! Mislim da ih tamo ima puno. Ako je zaista tako, poješće nas ako odemo tamo. Prema ovoj karti postoji još jedan vulkan u šumi sličnoj našoj. Neko će morati da ode i vidi gde je to. O, ko će da ide? Ko će da ide? Pozvaćemo dobrovoljce da se prijave i organizovat ćemo takmičenje. Trkaće se kroz šumu labirinta. Ko prvi izađe iz šume, ići će da istraži teren. Ej, gde si ti pošao tako natovaren? Pobedit ću u trci. Na samo se ti drži mene, prijatelji, vidjet ćeš kako ćemo prvi da stignemo na cilje. Ja sam Pak, zdravo. Ej, Pak, baš ti odgovara ime. Pripremite se, prijatelji, i želim vam puno sreće. Aje, tere, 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 tere. Muka mi je dok te slušam, kakvi grozni zvuci. Ma nemoj, ba ti si ljubomara što sam ja ovako talentovana. Hej! Šta se dešava? Otkud vas dvojica ovde? A trkamo se, ovo je Pak, mi ćemo da pobedimo, a ti, otkud ti ovde? Nije ti ovo pustinje, znaš? A? Pa, pre nekoliko dana sam se izgubio i ne mogu da izađem odavde, eto mene. Hej, trnko, pa pođi sa nama i pokazat ćemo ti put ka izlazu, Pak! Ej, kako ti to sprava? To je kompas, pokazat će nam na koju stranu da idemo. Ovuda. Hej, pogrešio si, pa treba da idemo ovamo. Upašeš u reku, znaš, reka je sa te strane. Ej, a ti ćeš da upadneš u blato. Pake,
u pravu, pošli smo pogrešnim putem. Ma kako to misliš u pravu? Zar ne vidiš da je ovo prečica? Ukrcaj se u rečni autobus, pakljka, ima mesto za sve. Samo da znaš, nisam upao u vodu, nego sam uskočio da spasim vas dvojicu. Hehe, kakva slučajnost, a mi uskočili da spasimo tebe, hehe. Ja sam mislio da smo krenuli prečicom. Ej, učuti, i ne približavaj mi se trnko sa ovim tvojim bodljama, osjećam se kao jastuče za špenadle. Voda je ovde danas prilično brza. Izvoli, veži se ovim. Ej, odlična ideja, o, kako učiš uz mene. A šta ja da radim sa ovim? Veži ga oko sebe. Važi. Ej, kako je to buka, da nije grmljavina? Nije, vodopad je. Trnko je nestao. Momci! Trnko! Slušajte, momci, ovdje je jedna velika pećina! Drži se, dolazimo! Ej, pak, hvala, ovo si odlično izveo, mada sam ja sve držao pod kontrolom, znaš? Kako to misliš, pa padao si? Ue, padao, samo sam išao brže da bih brže stigao. Ej, ja se pitam, šta li je ovo? Ej, pa ovo je pećina puna viseće kamenja. Da, da, zovu se stalagmiti. Ue, upravo si, viseće kamenje, poznato kao stalagmiti, e, čoveče. Pak, u tvom rancu ima svega, kao u supermarketu. Šta ćemo sada da radimo? Neću opet da se izgubim. Ue, znaš šta? Izgubila su se samo tvoje bodlje, evo ih ovde, u mojim leđima. Ti si kriv što nisi pazio. Čelavim! Ne mogu da podnesem takvo poniženje. Sklanjajte mi se s puta. Momci, šta mislite, gde smo sada? Ovo je šuma Omorika. Da bismo stigli do cilja, moramo da pređemo šumu Maslina, onda da pređemo plavu reku. Ne, pak, sve si pobrkao, ovo je šuma Borova, a treba da krenemo ovim putem, prema Trščanom jezeru. Kad pređemo jezero, stižemo u šumu Omorika. Uopšte nije onako kako si ti rekao. O čemu pričaš, Roli? Pa pričam ti kojim putem da idemo na osnovu ovog mog velikog znanja. Znanja? Nemoj da me zasmejavaš, bez mene bi se odmah izgubio. Ja sam s vama dvojica, pa sam opet izgubljen. Da. Čujem neki glasove, neko dolazi. Sigurno su ostali takmičari, stižu nas. Požurimo. Čestitam, vi ćete biti istraživači, vas trojica ste pobednici. Jel vidiš pak, sve je to zahvaljujući meni. A u čemu smo pobedili? Ništa ne brinite, naći ćemo novi dom za sve nas. Budućnost našeg naroda zavisi od vas. Budite oprezni i srećno. Hej, nećemo izneveriti poverenje koje ste nam ukazali. Hej, čekajte me! Nemojte tako brzo, umorit ćemo se. A gde mi to sada idemo? Jel ovaj trnko nema pojma ni o čemu, e? Idemo u ekspediciju. A jeli, nadam se da ćemo se vratiti do večere, a? Ja, ne slušaj ga, on je lud. Idemo, bit će vam super na ekspediciji. Jo, Roli, prekini, molim te da praviš te grozne zvuke, uvlače mi se pod koru. Ali pak, pa ovo je umetnost, čoveče, čista umetnost u ritmu. Ko hoće da ga naučim kako se tapšanjem zaustavlja vreme, a? Jedne, dva, jedne, dva. Hoću ja, hajde mene nauči kako se to radi. Trnko, pa to je lako, samo udariš dlanom od dlan. A druga ruka? A vidiš šta si radio sa ovom rukom.
Rite, prijatelji, da vam kažem nešto. To je sve jedna velika laž. To, ta priča da životinje jedu voće, to je izmišljena priča, to je drevna legenda. Evo je jedna od tvojih legendi, bežimo! Brzo, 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 evo! Još jedna! Idemo ovamo svi! Jadičak, sigurno je gladan i nešto bi da pojede! Trnko, pa ti nisi normalan! Izvoli, kruška s bodljama! Da nisam svojim očima video, ne bi verovao! Svaka čast, Trnko, kako si se dobro setio, bravo! Ja se setio? Ha. Ej, pa ti si nas izvukao iz ove bodljikave situacije! Pa čoveče, nije to ništa! Ići ćemo ovim putem. Ej, tim putem, dobro, to je u redu. Hoćeš malo da ti ja nosim ranac? Može. Joj, znaš, nosit ću ga kasnije kad se više umoriš. Ja, šta je ovo? Ne sviđa mi se ni malo. Grozno. Ide pravo na nas. Joj, bežimo odavde, brzo! Hajde da se popremo na ovo drvo, brzo! Brzo, požurimo! Ej, bravo, Trnko! Ej, drži se! Jaši ga, kauboju! Napred, Trnko! Trnko, ovo si zaista hrabro izveo. Ej, vidite ovo, ej, šta li hoće od nas? U životu nisam vidio smešnije stvorenje. I vidi ga kako trči. I vidi. Šta li hoće? He, mislim da mu se dopadam. Jao, što je sladak. Baš je mio. Igra se žmurke. Ovde ćemo provesti noć. Može, potrašit ću neko drvo da mi bude udobno. Ne moraš, spavat ćemo u mom šatoru. Ima dovoljno mesta, tako je i sigurnije. Ej, u tom šatoru, dakle misliš da doneseš šator iz seoske prodavnice, a? Imamo ovde šator. Hej, stvarno, nije ni čudo što ti ranac toliko teža kad sve nosiš u njemu. Evo ga, hoćemo da uđemo. Ja ću ostati malo napolju, volim da posmatram zvezde. One inspirišu moje pesničko srce. Ej, ja ću ipak da uđem. Čekajte me, ulazim! Nećeš da ostaneš napolju i da gledaš zvezde. E, ma oblačno je, ništa se ne vidi. Idem ja da vidim. Ja vidim zvezde. Ej, sigurno su se oblaci razišli. Roli, vidi mesec, kako je velik. Mesec je najveća zvezda, u tom smislu podseća na mene. Roli, ja mislim da mesec nije zvezda. Ej, ma čuti, umoran sam, idem da spavam. Idem i ja da spavam, strašno sam umoran. Ej, pak, dođi! Dobro, budi miran, ne mrdaj! Ja da mrdam, pa šališ se, ne mogu da se pomerim, ja sam potpuno paralizovan! Kako su slatki! Znaš, mislim da hoće samo da se igraju! Trnko, ne diraj ih!
Dobro je, jednu smo stvar naučili. Ne jedu sva stvorenja voće. Kad bismo samo znali koje su životinje opasne. To je baš lako. Životinje koje nas ugrizu su opasne, a one koje nas ne ugrizu nisu. Čuj njega, postoje stručnjak. Evo kakva užasna buka, Roli, prekini, molim te, glava me boli od tebe. O, pa ti nemaš dušu, pak! Samo pokazuješ svoje neznanje, nepoimanje dalekosežnog sveta umetnosti i poezije i muzike. Ućuti više, Roli, možda te čuje neka divlja životinja. I šta ćemo onda, šta? Ej, pak, pa ti stvarno ne znaš da ako pevaš životinjama, one postanu fine i dobre, one vole kada se peva. Tra-la-la-la-la-la-la-la. Evo vidi, kako smešno životinja nosi kuću sa sobama. Da, to je dobro, može da se seli kad god poželi. Ej. On je baš fin i ume dobro da se penje. Skinite ga sa mene! Hoću da se neka bubica popne na mene. Gde si, bubica? A? Skloni se, skloni se, upozoravam te. Neko ju ne voli! Trnko, možda je zamka. Čekaj nas, pazi se, Trnko! Ej, to pak, sad je naš, udri ga, samo napred, udri ga, momče! Tako je, jače, jače! To mu se ne sviđa, udri ga opet! O, pazi, mislim da će da napadne. Na moj znak, svi se sagnite. Ej, ne mogu da se držim, padam, padam! Ehej! Hehe, on jeste velik, ali za mene nije ništa. Jeste vidjeli kako sam ga jednom rukom oborio? Da, Roli, super je bilo. Znaš, ti si stvarno hrabar. Hvala što ste me spasili. A zašto ste prerušeni u voće? Hej, nismo prerušeni, mi smo voće. O, izvini. Otkud vi ovde? Odakle dolazite? Iz unutrašnjosti velikog vulkana. Vulkana? Pa uskoro će doći erupcija. Hej, zato smo ovde, da nađemo novo mesto gdje ćemo se naseliti. Ej, ja odlično poznajem šumu. Ako želite, mogu da vam pomognem. To bi bilo divno. A kako se ti zoveš? Kumba, ja sam iz plemena Samaj, a vas trojica? Ja sam Trnko. Ja sam Pak. Ja sam Roli, muzičar, umetnik i pesnik i stručnjak za borbu sa strašnim životinjama. Kumba, pošto poznaješ ovaj kraj, možeš li da pođeš sa nama da nam budeš vodič i da nam pomogneš da pronađemo novi dom? Naravno, vi ste pomogli meni, ja ću pomoći vama, rado ću poći sa vama. Obavezno se pridružite našim prijateljima, voćkicama i kumbi i pogledajte njihove neverovatne avanture na putovanju kroz nepoznato. Ah!
potrazi za svojim novim domom, suočit će se s velikim opasnostima koje će morati da prevaziđu svojim hrabrim duhom i neustrašivim srcem. Ja jedva čekam proleće i sunčani dan. Moja šuma, tvoja šuma, pazimo na našu šumu. Naša šuma, vaša šuma, volimo mi našu šumu. Moja šuma... Tekst prevela Sandra Gagić. Tekst interpretirali Tijana Kesić, Igor Borojević, Nikola Marković, Saša Kuzmanović. Songove pevale Valentina Marković i Jelena Kovač. Realizacija Nikola Marković. Obrada TV Kanal D.